Čekaj, da ću ti moj tavar? Nije mi bitno. I to. Jedan od nas uvek voli, jedan uvek zna. Toga sam propalio. Ja sam rekao tako da se vede kuća. Kad se ljubav muči i gasi, Kod reke tamo skroz. jedan uvek zna. Jednom sam to bio ja, drugi put